Pa meni u Pirotu zaista lepo, ja normalno nedostaje porodica, deca, to je sve normalno kao i svakom čoveku, ali to je takav posao. Si dovodili da vide gde su? Posao. Pa nismo kad onako, otopli malo. Nismo bili u prilici, da, ali inače, baš kažem i supruzi da je stvarno i lep grad i ljudi su pravi onako i meni ovako, pošto sam ja u velikom gradu gde su ljudi onako se malo tuđili jedni od drugih, ovde je zaista lepo, onako, svi se znaju, pa jeste, javimo se, već sam tu upoznao dosta ljudi, onako, odemo i na kafu zajedno, ispričamo se, svi su onako pozitivni, pravi, tako da, stvarno, nemam, onako, vidim da koliko vole i radnički, i to je onako lepota malog mesta, mislim, da sad, da. Bez uvrede, nego pričam u... Dobro, Pirot se razvija u svim segmentima. To tako sigurno, da, pa to se vidi, to nije ništa sporno, znači to je veliko ulaganje od gradonačelnika pa na dalje, ja kažem, mogu da stvarno se zahvalim i predsedniku našem i svima u klubu što se trude ljudi u skladu sa svojim mogućnostima da nama bude dobro. Ja bih najviše volao da smo mogli da odemo i na pripreme, mi negde u Antaliju na dve nedelje. Bilo bi ekstra, ali to, kažem... To iduće godine kad jurimo Superligu. Pa daj Bože, kažem, ne mogu da... Znači, ali ne treba biti onako alav i neskroman i tražiti... Realan. Da, treba biti realan, znamo gde živimo, kakva je zemlja, šta je, ovo je sasvim korektno za sve, za sve naše trenutne stvari, tako da nadamo se svi da ćemo proleći da imamo uspešno i to što kažete da pravimo onako dobar temelj za nešto bolje za sledeću sezonu.